Zato nije to za mene. Dobro večer svima. Dobrodošli u malu jubilarnu 130. epizodu Slobodine teritorije. Došli smo malo do daha, do vazduha, do malo, što bi se reklo našim rečnikom, lakše se diše. Pobedili smo sjajnu ekipu jedinstva, pričat ćemo večeras o toj utakmici. Pričat ćemo o tome kakva kalkulacija je potrebna da bi se ostalo u ligi, šta nam je sve potrebno. Naravno, znamo da su to pobjede, ali kakve pobjede, koliko pobjeda i tako dalje. Pričat ćemo o drugim rezultatima Prve lige Srbije, o Srpskoj ligi Zapad, o prvenstvu i nižih rangova. Za početak, ja sam stavio u naslov da nas Mateks privremeno napušta, odlazi kod drugara preko bare u Ameriku, pa meni ćeš nedostajati, nedostajaćeš i porodici, a nadam se da ćeš nedostajati i našim gledalcima. Evo, ovaj, danas... Pa dobro, malo dodemo da vidimo kako je to tamo, kako se tamo živi, da malo vidimo šta se tamo dešava. Pitaju li za nas, gledaju li emisiju i ostalo. Ako, ovaj, ako bude imalo neke ponude za neki podcast da se radi u Americi, tu smo. Ovaj, evo imamo, pozdravljamo Marka sa Vetrovite Karaburme, on je tu stalno, znaš, Žale TV i Marko čestita kako preuzimanje predstavnice kulture od Čačka, bilo je veličanstveno, bio sam u četvrtak, dočekali smo komšije iz Čačka na pravi način. Evo, pita kako je raspoloženje, tako ćemo i pozdrav iz Valjeva za Miroslava. Sad ćemo pričati večeras o utakmici protiv jedinstva. Malo je bolje raspoloženje, makar kod svih nas. Meni prvenstveno zato što sam odgledao dobru utakmicu. Tako je. Imali smo dva dobra rivala na terenu, evo neke moje kratke observacije, pa ćeš ti, Vlade, evo, pozdrav iz Čikaga, iz Priboja, i Aleksandar iz Lučana nas pozdravlja. Najbolje poluvreme i pogotovo prvo i utakmice ovog proleća, bez dileme. Očigledno je da nam forma raste, da nam fizička sprema raste. Pobedili smo u ovom momentu bolje od sebe, znači ekipu koja je bolja od nas. Jedinstvo, iako je izgubilo, je odigralo sjajno. Znači, pokazalo da u svojim redovima ima nekoliko stvarno superligaških igrača, kao što su Milićević i Karikari pre svega, ali čak i ovaj mladi štoper Pivaš koji ima samo 19 godina i koji će očigledno biti velika perspektiva. Ja mislim da je on negde iz Bosne. Evo, pozdrav za Rumenku i Novopazarsku Banju. Opet su odigrali ovi njihovi tradicionalno dobri igrači, Doderović, Andrić, čak bih rekao i Milanović, jako se malo ispromašivao, Miladinović. Mislim da je to ekipa koja je pokazala da ima glavu i rep, da je to ekipa posložena, koja je, eto, sticajem okolnosti izgubila ovu utakmicu, ali jedinstvo je izgledalo mnogo bolje u Užicu nego što obično igra na strani. I što našoj pobedi, po mom mišljenju, daje dodatnu težinu. Znači, oni nisu, jedinstvo je onako i generalno uvek bolje igra kući. Evo, pozdravi za Moskvu i za Požegu. Kako imamo, šaramo širom sveta. Evo, da, sam upravo htio da kažem, sa svih krajeva Srbije pa iz inostranstva, lepo videti. Za mene je obeležila utakmicu Luka Savić koji je branio izvanredno i on podiže formu, branio i prethodnim utakmicama dobro i ovaj, bez dileme, ako je ko dobio u ovih nekih 5-6 utakmica, to je on. Dobra igra zadnje linije Slobode, posebno u drugom delu utakmice. Ja bih rekao da je ovo bila i pobjeda Ljubiše Stamenkovića koji je u 59. minutu, tačno sam video danas i ponovo odgledao na snimku, 59. minutu odlučuje da menja formaciju sa 4-4-2, odnosno 4-2-3-1 na
realno 5-3-2, pogotovo što su nam pravili problem te dubinske lopte na Karikarija i onog momenta kada je faktički Mihajla Jovanovića pomerio na štopera, mi smo tu osnovnu pretnju zatvorili, neutralisali, UB jeste pretio, ali posle toga nije stvorio ni jednu 100% šansu. Moram istaći da je Pero Jovanović bio opet odličan, solidna igra napadačkog trija. Mislim, nije to, Đukić je dao gol, podiže formu, Todor Glišović, jako nije duže igrao ovog proleća, poprilično korektno, ništa, sad to nije bilo spektakularno, ali oko njega se uvek nešto dešava. To je njegova glavna karakteristika. Na kraju krajeva on je i asistirao kod gola. Imao je par opasnih centar šuteva u prvom poluvremenu, da su pogodili, bila bi šansa za gol. Formu podiže i Charles, naravno kao i Silađi, bez dileme. Malo sam nezadovoljni igrom veznog reda, ali objektivno to je bilo i za očekivati, jer su protiv sebe imali možda i kompaktniju ekipu u tom veznom redu i onako bolje posloženu. Evo, kažu i ovde komentari da Aleksandar kaže što Dimitri sedi na klupi i koliko je to dobra ekipa, vidi se rukopis trenera, to nema dileme i mislim da smo svi toga svesni. Moram istaći i za mene vrlo korektnu posetu na utakmici, blizu 1000 ljudi u situaciji kad je Sloboda onako gotovo u bezizlaznoj situaciji, a s druge strane gledate timove koji se bore za Superligu, tip poput Inđije ili tako nekih klubova gde je onako mrtva tišina i bez publike, grobljanska atmosfera. Užice ipak drugačije, to nema, nije što smo mi odavde, nego to je stvarno tako i još par sredina ima u Srbiji, nažalost, kamo sreće da su sve ostale. Ono na što sam posebno ponosan, čekao sam taj moment, nas je realno jedinstvo u poslednjih pola sata, pogotovo našom odlukom da želimo da zatvorimo utakmicu, da se povučemo, mi smo čekali kraj utakmice. Ali ono na što sam najviše ponosan je to da ni jednog momenta nismo krali vreme, nismo se izležavali, nije bilo situacije da nema lopte kao što se nama često dešava kad jurimo rezultat. I s obzirom da me par vas prozivalo ovde u prošloj utakmici kako je to normalno i kako je to očekivano, evo mi pokazujemo da je i normalno kada jedva čekaš kraj da bi pobedio, da ne koristiš ta nesportska sredstva. Mi čak idemo u drugu krajnost, nama igrači žure da ustane. Da, da, ovaj kad pozove ovaj medicinsku osoblje da uđu na teren, baš u toj situaciji sa Koreancem, oni utrčavaju na teren, a on ustaje. Da, mislim, lopta iza gola se baca odmah. Nema veze, neka je to tako. Neka je to tako. Naravno da je to, neka je to tako i ja to kažem. Mislim da tu neka Božja ruka i pravda uvek to vidi i da to uvek ima. I moram za kraj da kažem, vrlo dobro suđenje Milenkovića koji nam je prošle godine sudio kada nismo pobedili, ali sam ga hvalio što se tiče suđenja i mislim da je on onako uklopio se u jednu jako sadržajnu i kvalitetnu utakmicu. Eto, to je moja observacija, Vlade, izvoli. Pa ja ću prvo krenuti od sudije. Ono što je dobro kod njega bilo što nije sebe stavljao u centar dešavanja na terenu i gde smo imali dva raspoložena protivnika za igru, jednu izuzetno stvarno dobru ekipu za ovaj rang takmičenja kakvu ima jedinstvo i Zuba i koje definitivno na svaku utakmicu pokušava da igra i da pobedi. Imali su svoje prilike, nisu iskoristili, mi smo imali naše, jednu smo iskoristili, po meni zaslužno pobedili, pogotovo zbog tog prvog poluvremena u kome smo delovali prvenstveno znatno fizički bolje. To mi je onako prvi utisak utakmice i odmah je utakmica imala svoj ritam, odmah je utakmica imala neku brzinu dešavanja, dosta dešavanja, dosta sadržajno i naravno ono za nas što je najbitnije, pobeda Slobode. Ti si već otprilike neke stvari o
igri našeg sastava rekao, znači vratili smo se, bili na formaciju 4-4-2 u smislu to onda definitivno našim igračima koji igraju na poziciji štopera, mislim da ipak ova formacija bolje leži, da se oni konfornije u njoj osjećaju, odnosno da bolje osjećaju prostor, da znaju koji je njihov deo terena koji pokrivaju i kako se kreću, i to se vidjelo od prvog minuta ove utakmice. Jedinstvo je ušlo sa željom da dođe do tri boda, ja mislim po onome kako su igrali i koliko su želeli pobedu, da oni definitivno imaju aspiracije da se umešaju za tu borbu za vrh tabele, odnosno bar za neku poziciju koja vodi u baraž. Iskreno mislim da imaju i kvalitet, zato iskreno bih voleo da jedinstvo bude u situaciji da igra baraž, prvenstveno iz razloga što sigurno u toj situaciji neće kalkulisati vezano za ulazak, igraće čisto, tako da želim im sve najbolje. Sloboda u ovoj formaciji koju smo pomenuli jeste malo možda, nam još uvek postoje problemi u toj sigurnosti igrača koji igraju u sredini terena, više njihove neke slobode da igraju ka napred, da manje se plaše greške i ostalog. Međutim, ono što je najviše karakterisalo nas u utakmici jeste bila na jako visokom nivou i u ovom slučaju to je dalo rezultat. Imali smo situaciju da faktički u prvih 5-10 minuta kada se obično na našim utakmicama ništa ne dešava, mi smo imali 4 situacije gde je moglo doći do promjene rezultata, već u prvom minutu jedinstvo imalo dobru šansu kada je dobro intervencao, malo loše zahvatio glavom loptu, da li je bio Milanović, ja mislim da je Milanović bio. Ali dobro, prvi Luka minut, bukvalno prvi minut, bukvalno. Onda nakon toga u prvih 5 minuta dolazimo u 2 situacije. U prvoj kada je Charles iskao sa sleve strane, možda malo otišao više u stranu, imao je otvorenu situaciju ka golu, stigao je igrač, uspio da ga izblokira. Nakon minut, odnosno možda odmah posle toga iz prekida, kolosalna prilika, on je s 5 metara, bukvalno lopta mu je pala na nogu, on je uspio da prebaci go, okej, dešava se, nije sporno, ali ulazi u šanse. Kao što si napomenuo, u ovoj utakmici smo, za razliku od prethodnih, imali šta da vidimo od igrača koji su igrali napred. To se odnosi na Todora Glišovića, kao što si rekao, nije njegova igra bila spektakularna, nema on taj ritam utakmica, ali s obzirom da ima neku pauzu i da je ovo faktički prva neka ozbiljnija utakmica za njega u ovoj polusezoni, mislim da je bio prilično korektan. Kao što si i napomenuo, uvek se oko njega nešto dešava, u tim situacijama ono što mu je stara mana, malo uvek brza, pa nekad je brži od lopte, pa to malo ne izgleda najidealnije, ali u svakom slučaju imao je 3-4 izvanredna centra, što u prvom poluvremenu, na kraju je to nagradilo, u 42. minutu kada je centrirao, a Đukić uspeo da matira protivničkog golmana. Đukić možda nije igrao sjajno u prvom poluvremenu, ali ovaj gol mislim da će mu mnogo značiti na psihološkom planu, da se on digne i da se vrati na neke nivoe igara koje imao iz prethodne sezone. Izvini, kako ga je nagradio fudbal, jer se našao na onoj poziciji gde treba da se nađe, kao drugi špic da se pojavi sa te krilne pozicije. Došao je tu igra protivnički igrač, to nije očekivao, i uspio je da iskoristi situaciju i da postigne taj, na kraju će ispostaviti pobedonosni gol. Jako se vidi kod nekih igrača, na primjer tu je Silađi jedan od primjera, dosta je pokretljiviji, treba će mu još možda malo utakmica da uđe u neki ozbiljniji ritam, ali ja očekujem da on već za 3-4 utakmice bude na nekom nivou koji smo mi očekivali od starta i koji mislim da će moći dosta da nam pomogne u tom play-outu ako uspemo da u ove naredne 4 utakmice, pričat ćemo kasnije o tome, stvorimo poziciju da budemo konkurentni drugim ekipama u borbi za opstanak. Vezni red, pohvalio bi angažovanost prvenstva Nalića pa i Mijanga što se tiče trčanja, borbenosti i ostalog. Malo nam tu fali mirnoće u pasu. Nijalić nije imao neku minutažu u prethodnom periodu, faktički jedno polovreme protiv Metalca, i ovo je pokazalo da dečko zna da igra fudbal, da je talentovan momak. Mislim da mnogo mora radi na sebi, prvenstveno na fizičkoj, to je nekoj malo da dobije na masi, da bi malo imao čvrstine u duelu, da se on osjeća komfornije kada ima loptu. Mijang
nedefinisan mi je. Pokazao mi je u utakmicu za razliku od prethodnih jako veliku borbenost, što mi se jako svidelo, ali mi fali taj njegov kreativni deo koji mislim da ima iz nekog razloga ga u poslednje vreme ne demonstrira, ali opet kažem, imali smo, da kažemo, neki modifikovani vezni red sa Silađen kao nekim centralnim veznim, odnosno nekim polušpicem koji onako ima malo veću slobodu kretanja, tako da, s obzirom na vezni red koji posjeduje jedinstvo i zuba, moramo reći da smo zadovoljni s onim što su ti momci pružili na ovoj utakmici. Odbrana mi je konačno posle 2-3 utakmice u kojoj mi nije delovala onako sigurno, delovali smo prilično dobro, prilično čvrsto, prilično nabrijano, još uvek ima nekih situacija, ali kažem, videlo se na primjer sada kako je trener prepoznao situaciju da je jedinstvo u svojoj igri, pogotovo što štoper i pogotovo levi štoper koji ima sjajan taj prenosni pas, odnosno te dijagonale, su mogla prave u toj nekoj rupi u prostoru 3-5-2 gde izlaze visoko ti naši, da kažem, bekovi, dovelo je u situaciju da, odnosno, izvinjavam se, u četiri gde su nam malo više izlazili bekovi, dolazilo tih prenosnih lopte koji su nam u nekim momentima pravile problem, uvođenjem Srbijanca i pomeranjem ovoga mikse u tri pozadi, gde smo zgusnuli taj prostor i jednostavno jednu njihovu napadačku opciju smo realno zatvorili i dosta im je teže bilo za kreiranje nekih šansi kasnije. To je u principu nešto ono, ja bih napomenuo, ali da ne pominjamo to previše, da ga ne bi izmalerisali, stvarno zadnje tri utakmice Mali Savić delo je izvanredno na golu. Vrlo siguran, sve situacije koje je imao, čak i onim prethodnim utakmicama koji rezultatski nismo dobro prošli, imao je ponekoliko izvanrednih intervencija, mislim da jako dobro napreduje, ima dosta još nekih, nazovimo ih mana, nisu to mane, detalja na kojima treba da radi, ali ima sad trenutno, ja mislim da ima jednog od boljih trenera golmana u ovom momentu i njegova forma to pokazuje, kao što je pokazivala i forma Vukšinovića u prethodne dve godine dok je Sekulić radio sa njim. Tako da to je jedan lep pomak za nas, s obzirom da imamo mladog golmana, realno od koga možemo očekivati neke krupnije stvari u budućnosti, ako bude ozbiljan i ne dođe do onih nekih bubica da poraste u svojoj glavi previše nego što treba. Nadam se da je svestan toga i da je sazreo da se to neće desiti. Sve u svemu, pominjati učešće samog Piskavca u utakmici, njegove to inače zaštitni znak da on utakmici kod svih 90 minuta učestvuje i vidi se pomak, to je definitivno, vidi se pomak prvenstveno trkačkim igračima, vidi se pomak čak i u nekom segmentu igre, možemo da vidimo određene pomake u našoj igri, u svim linijama tima, dosta se radi na toj završnici, dosta nam deluju konkretnije ti igrači napred u stacijama u kojima dolazi do toga. Ja iskreno mislim da će to iz utakmice u utakmicu, ne znam kako će bodovno, siguran da će igrom izgledati sve bolje i bolje. I mnogo potrebniji od igre, ali prosto mora ići jedno uz drugo da bi prosto ekipa napredovala i da bi iz utakmicu izgledala sve bolje i bolje. Dobro, eto, da zatvorimo... To je u principu to. Zatvorimo priču sa jedinstvom. Mi tradicionalno dobro igramo protiv jedinstva u Užicu, uglavnom smo ih dobijali. Eto, prošle godine su provukli sa tim nerešenim, ali meni je čak bilo onako i romantični oni ponovni dueli Gajića i Doderovića i sećanje na onu 2022. I onaj penal što je napravio Doderović, ako se sećaš. Ludu utakmicu. Kako smo mi nazvali, Božja ruka. I jeste. I mislim, ima tu dosta aktera. Andrić, Doderović, Milanović, ne znam da li ima još ko iz te generacije da je ostao. Ima li onaj mali Stevančević što je ušao sa klupe? On nam je čak i dao gol tamo na ugu. Taj mali je sjajan igrač. Vrlo talentovan. I on je mlad, baš.
Pa nama sad jedinstvo ovako kroz ove dve, tri zadnje sezone, s obzirom na broj utakmica koje smo imali s njima i pogotovo na ta utakmicu, šta nam je donala ta utakmica, te onako baš tradicionalni rival. Jedinstvo, veoma simpatična ekipa i kao klub su mi onako dragi. Jedina stvar koja je meni nerazumljiva vezana za UB je opet i dalje slaba poseta na UB-u, iako imaju sve preduslove, dobar teren, dobru ekipu, zdrav klub, dobro vođen klub u svakom smislu, i da opet to je samo par stotina ljudi, meni nerazumljivo. A sećam se vremena, na primjer, kad je Jedinstvo ušlo u drugu ligu, to je bila možda 2000. godina, i kad su igrali Boško Janković, Basta i Purke Stojanović i ovi Zvezde na pozemicu, kad su bili drugi tim Zvezde, kad je bilo po 2-3 hiljade na svakoj utakmici na UB. A mislim, sad su blizu Super lige, imaju čak i možda bolji tim nego onda, a nema ne publike, ali dobro. Šta je tu? E sad, da dođemo do centralne teme večerašnje emisije, kako do opstanka. Ja sam napravio, evo sad mogu da vam i pokažem ovdje kalkulaciju, sve računao sam, mislim, džaba meni sva računica ako to ne bude na terenu, ali Sloboda ima 23 boda i po mojoj nekoj kalkulaciji 43, realno 44 boda donose opstanak. To je 7 pobjeda iz 11 meča. Što imamo do kraja? Odnosno, 5 pobjeda kući i 2 pobjede na strani. To kad ovako malo razložiš na neke segmente, to i ne, jer ne dolazi OFK Beograd, ne dolazi nam, razumeš, ne dolaze nam ove ekipe, sve što igraćemo sa sebi ravnim ekipama. Druga okolnost je ta što Sloboda u ova 4 meča do play-outa ima realno najbolji raspored. Mi idemo na Novi Beograd, dolazi Dubočica, idemo u Novom Sadu i dolazi Grafiča. Kada bismo mi od ova 4 kola 3 pobedili, to bi bio veliki onako bingo, i onda realno da tražiš 4 pobede u play-outu. Kad uporediš, na primjer, GAT, slušaj raspored GAT-a u ova 4 kola. Idu u Grafičaru, pa mu dolazi OFK Beograd, pa idu Odžacima, pa mu dolazi Kolubara. Značajno teži raspored od našeg, to je apsolutno. Pa čak, na primjer, i Grafičar koji ima 31 boda, dobro, ima utakmicu manje, ali ide sutra Smederevu, pa mu dolazi GAT. Pa ide Vršcu, pa mu dolazi Mačva, pa ide nama. Ili pogledaj, na primjer, Metalac ima malo lakši raspored, jer ide na UB, što je realno da izgubi, pa mu dolazi Radnički Novi Beograd, ide Dubočici i dolazi mu Novi Sad. On tu s 2 pobjede dolazi na 37 i on je već dosta u boljoj poziciji. Tražim ovamo drugog, znaš, jer realno gledajući kako sada stvari stoje, mi možemo da preteknemo GAT do play-outa. Oni su nam sad na 2 boda. Ja sam gledao, pričat ćemo posle o toj utakmici GAT Novi Sad. Znači, oni su me debelo razočarali, a sad tražimo tog drugog. Ko može biti taj drugi? Naprimer, Mačva koja ima 34 boda, znači sad u ovom momentu 11 boda više od nas, ali ide Dubočici, dolazi mu Novi Sad, ide Grafičaru, pa mu dolazi OFK. Znaš, ili Vršac, ide Novom Sadu, dolazimo Grafičar, ide OFK-u i dolazimo Odžaci. On možda ne dobije ni jedno od ova 4. Pa pazi, može, ali nije realno. Ja mislim u principu da praviti te kalkulacije, čisto prosto da bi čovjek mogao da vidi kakva je neka realna pozicija Slobode u ovom momentu, odnosno na te ekipe, i u stvari kakva je opšte rasna situacija u prvoj ligi Srbije što se ovog svega tiče. Ali vrlo je teško u ovoj ligi prognozirati ishode. To su pokazali utakmice Mladost i pre 3-4 kola.
Znači, protiv dve poslednje plasirane ekipe. Realno u tom momentu otpisane ekipe. Znači, dve ekipe koje nemaju nikakve šanse da, mislim, nikakve. Realno, matematički, vrlo tešku šansu, a kako li drugačije kako. U tom momentu. Ali ti imaš situaciju da Mladost Gat dobija slobodu Užicu, a onda posle toga gubi od Radničkog Novog Beograda kući, pa dobija Dubočicu u Leskovcu, pa gubi od Novog Sada kući. A dobro, ali... Znači, mislim, nikakve logike u sve četiri utakmice. Potpuno bi da je obrnuta bila situacija, pa kažeš dobio dve kuće, izgubio dve strane. Ali hoću da kažem, mene na primjer, ja sam gledao istu utakmicu, pogotovo zadnjih pola sata sam gledao celih, Novi Sad bio bolji od Gata. Ja sam gledao tu utakmicu. Novi Sad bio bolji od Gata. Novi Sad je igrao fenomenalno. Ja sam tako iznenađen tom utakmicom iz ugla gledanja Novog Sada, kako su bili zategnuti, nabrijani, malo jeste, to je možda novosadski derbi u ovom rangu takmičenja obe ekipe iz Novog Sada, da je to neki dodatni motiv, ali generalno mnogo više pokazao Novi Sad nego Gat. Iskreno ti, da nije bilo dresovati, ne bi znao koja ekipa. Pa. Sve u svemu, ono o čemu se s tobom slažem jeste da bi Sloboda imala realne šanse za opstanak u naredna četiri kola, tri mora da pobedi. Ali... Zrza me ovaj Čačanin, kaže dok sam pio limunadu nije nam išlo, zato sam se vratio na Coca-Colu, ali za uteku ovo je ona zero, znaš. Tako zero? Da, zero, pa se manje mi je grize savest. Nastavi, znači po tebi od ove četiri utakmice tri mora dobijemo. Pa nije moranje, ali s obzirom na bodovni zaostatak, neophodno nam je to. Da bi imali neku realnu opciju i prosto da skineš malo opterećenje toga da pratiš samo, da moraš da zavisiš i od drugih rezultata do kraja prvenstva. Ako uspemo pobedimo tri utakmice, mi ćemo sigurno se primaći, bar po mojoj proceni, jedno ili dve ekipe koje su iznad crte na jedno pet bodova. Što bi po meni bilo jako dobra pozicija, oču 7 zadnjih kola, u odnosu na poziciju koju smo imali u momentu kada smo igrali utakmicu s Jedinstvom, prvi ispred nas je bio Metalac koji ne ispada, koji ima u tom momentu 11 bodova više od nas. Da. Znači mi ako uspemo to u pet kola, svedemo na 5-6 bodova, 7 utakmica do kraja, direktne okušaje sa tim ekipama imamo, znači sve je moguće. A kako li ide onaj... Kako li ide onaj, ako budemo, na primjer, četvrti od pozadi, što je realno pred play-out? Igramo tri kući, četiri na strani, to je jasno. Nego kako li ide taj žreb? A misliš to? Deveti, deseti, jedanesti i dvanesti imaju četiri kući, tri na strani, a ove posljednje četiri ekipe imaju obrnuto. To 3, znam, 4. Nego... Če, ako budemo... Znaš, misliš kako ide raspored? Pa to, kome gostujemo, kome znaš. Jer, na primjer, pa... ovaj Radnički, koja je meni totalno čudna ekipa, evo sad ću ti reći zašto. Oni su izgubili u Šapcu, ali nije im igrao, na primjer, Đokić, nije igrao Lukić, nije igrao Matejević, tri možda i ponajbolja igrača, i sad ja ne znam da li su oni nisu igrali, ako neko zna, nek napiše, da li nisu igrali, ima taj raspored na sajtu Plusa, piše Jelisačić, da li nisu igrali što se nešto naljutili, evo, na primjer, onaj Stefan Mihajlović, što je bio kod nas, njega su registrovali, on ti je jednu utakmicu ušao 20 minuta i više ga nema u protokolu uopšte. Oni, sad njima igraju neki igrači, nikad čuo oni za jednog nisu. Neki, ne znam. Znači, vrlo čudna tamo situacija se dešava u tom Radničkom. I nama bi bilo idealno kad bi tom Radničkom gostovali kolo dva pre kraja. Znaš, o tome ti priča. Znam, ali kažem, ne znam kako to ide. Da li ide 9. 16. 10. 15. prvo kolo, pa onda ide ona rotacija. Ali, realno mi tu, pa dobro... mi tu nemamo pozicija 9. i 10. je tu malo upitna, zašto ima više ekipa tu, nekoliko bodova. Pa da, aha, viš 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Bi u ovoj varijanti igrali sa, ako prestignemo...
E, da, onaj, vidiš, ovaj, pomije, jesam štoper iz Novog Sada, neverovatan. Yes. Ja sam se duševio. Znači, prvo kolo play-outa je, ako smo mi 16, 15, 14, 13, igram opet kući prvu sa Gatom. I dobro, to nije ovaj... Ali dobro, bit će još vremena, pričat ćemo. Ja moram da kažem da ću probati u nedelju večer da imamo emisiju sledeću, jer iduće nedelje nisam tu, tako da utakmicu sa Dubočicom nećemo imati emisiju koja se igra u sredu. Evo, poslato na Viber, sad ćemo da imamo raspored. Ajde ti dok vidiš da sve mi jednu Coca-Cola. Znači, play out, 31. kolo, igraju 9, nisi Tarik u pravu. 9, 14, 10, 13. Znači, ako mi budemo 13, pa 13, 12, 13, 9, samo da vidim 13, 15. 13. pozicija donosi, to je dobro, gostovanje 16. A to će verovatno biti Radnički Novi Beograd. Kako stvari stoje. Dobro, ne može ova da se podeli, ova slika da vam pokažem kako, ali bit će još tu kalkulacija, mada ovaj žreb može da bude mnogo mnogo zanimljiv. Ko je pozajmljen igrač Radničkog iz Niša? A Crnac? Aha, izuzetan igrač. Ja sam se baš oduševio tom utakmicom i ovo što je rekao sutra Kec Smederevo grafičar, pa mi navijamo za to Keca, mislim da nam taj Kec treba svima. Ne znam, Kolubara isto ima 36 bodova, dolazio i Indija, još jednu igra kući, pa ide u Mitrovicu, dolazi Smederevo, pa ide u Gatu. Mislim da Kolubara... govorim ovo iz razloga ne što će Kolubara moći da ispadne, nego da li će biti u play-offu ili u play-outu. Po meni od tri ekipe, Mačva, Vršac i Kolubara, treba tražiti jednu koja će biti u play-offu. Mačva. U play-offu? Da. Od te tri. Dve idu u play-out. Znači, po meni su, ako grafičar sutra izgubi, grafičar je siguran u play-outu. Pored ovih pet dole. Dobro, ajde da ne kalkulišemo tim ekipama drugim, da ne baksuziramo, ali ja lično mislim da Kolubara neće biti u play-outu. Pa dobro. Vidjet ćemo, Vršac ima malo teži raspored, sad će biti, ajde pričat ćemo kasnije o tome, o narodnom kolu, isto narodno kolo će nam mnogo toga reći. U svakom slučaju, 44 boda bi trebala da donose opstanak, ja sam nešto ovako kad sam ovo razložio i forma koja nam je usponu i po kaže Pop, čim krenu kalkulacije, mi se u kanalima. Inače, Pop malo drugačije ovde bojom, zato što je on član ovog kanala. Hvala. Pop. Nema veze, ali dobar mu je stav iz razloga što definitivno, ok, ovako malo proći te kalkulacije i sve ostalo, ali mi definitivno, mislim da je najbolja stvar za nas da imamo utakmicu. Ok. I da bi to bilo najpoželjnije kad bi igrači mogli da se na taj način malo onako u glavama okrenu i kada ih interesuje samo ona naredna, ali je to jako teško, naravno. Ali bi pa evo kaže, to je to otprilike. Pa šta bude, da bude. Ok. Ajmo da naproanaliziramo ovo kolo koje je bilo iza nas. Prvo da krenemo te utakmice koja je bila onako najzanimljivija u smislu i najveće iznenađenje, gradski derbi u Novom Sadu. Mladost, Gat, Novi Sad 0-1, ja sam gledao tu utakmicu i stvarno potpuno zaslužena pobjeda Novog Sada koji je eto mene potpuno iznenadio. Ja sam i mislim da je čak i Gat možda pocenio malo Novi Sad.
Pa ja mislim da se dobro poznaju, ipak su iz istog grada. Ne znam da li je bilo podcenjivanja, ali je Novi Sad definitivno bio bolji takmac u ovoj utakmici, zaslužio 3 boda. Yes. Čak su mogli i ubedljivije da pobede. Nisam do duše gledao prvih pola sata, ne mogu reći da li je nešto Gat imao specijalno u tom periodu, ne znam. I kako je izgledala utakmica, ali ono što sam gledao u drugom poluvremenu, Gat je stihijski napadao, ni trunka one ekipe koja je ovdje bila drugo poluvreme protiv nas. Da li kod njih taj rezultatsko to opterećenje, da kako utakmica odmiče, pa i taj gol koji su primili, da onako se raspadnu na terenu, što se nažalost i nama u nekoliko navrata dešavalo, pa čak i utakmice sa njima. Ali u svakom slučaju Novi Sad vrlo korektno, dosta brzih napred igrača, fizički dobro spremni, baš su onako dobro izgledali na ovoj utakmici. Pogotovo trkački, mene su tu oduševili. Što kaže Miloš Tešović, stručnjak. Pa dobro, ali oni su, meni se strašno svidio gard Novog Sada, uopšte nisu delovali kao posljednje plasirana ekipa. Znaš, ušli su baš fajterski u utakmicu. Nisu opravdali nameštenu Leskovcu. Pa ja ne smem da kažem da je nameštena, ali da je čudna bila je jako čudna. Jako čudna utakmica. Ali dobro, imaćemo mi što da kažemo toj Dubočici kad dođe ovdje na naš teren za 10 dana. Mačva Radnički 3-0, lagana pobjeda Mačve. Radunović je dao prvi gol ovog proleća. Pejović isto, rekao sam ti, vrlo čudan sastav Radničkog, igrao je s nekim 5-6 igrača, nikad čuo nisam, čak su prvi put sad nastupali, nisam poneo da ti pokažem, ali onako, da li su se oni već predali, pomirili, šta je u pitanju, evo, na primjer, igrao pa da ste predali, pomirili, idealna utakmica, zato je bila u Novom Sadu. A dobili su Gata. Da, upravo si. Gde su mogli biti i premirani i šta god već. Ali, ne znam, čudna su ekipa, čudna su rangu takmičenja na raznorazne načine. Ne znam šta bi mogao da o njima specijalno kažem. Teško igrati protiv njih, teško proceniti kakvog ćeš protivnika imati pred sebe, kako će izgledati taj dan. Evo, mi imamo sad tu situaciju, odigravamo s njima gore na Bežani, gde ćemo igrati na tom veštaku, gde inače igraju te utakmice. Ja ne znam šta da očekujemo te utakmice, iskreno ti kažem. Aj, pričat ćemo o njoj malo kasnije. Samo još da iskomentarišemo drugo iznenađenje kola. Inđija Metalac 0-1, Goran kaže, stavlja malo sumnju. Ono što sam ja gledao na highlightsima, mogao bi se zakleti da je bilo sve čisto i regularno i hvala Bogu, tako i treba. Iako je to rezultat koji nama nikako ne odgovara, ali Metalac je, onaj tvoj, Ilić, krivo ono, on je dao gol. Ma da, odličan igrač. Ja sam zadnjih 35 minuta utakmice gledao. Do gola Metalca, koji je jedno 5-6 minuta pre toga imao kolosalnu šansu Metalac, koji je iskoristio, mislim da je onaj, ne znam ko je bio u pitanju, nije ni bitno. Odbranio je dobro golman Inđije. Od gola koji je postigao Ilić, prelep gol je postigao, prošao dva igrača, uno iskosa, kontraugao, pogodio vrhunski. Od tog momenta Inđija je konstantno žurila da dođe u koju situaciju. Znači, igrači su svojim pokretom i ponašanjem pokazali da žele pozitivan rezultat, igrači Inđije. I ja stvarno mislim da nema teorije da je ta utakmica sumnjiva na bilo koji način. Mislim da je Metala čisto dobio utakmicu, Inđija je pokušavala u posljednjih pola sata, međutim, jako teško su stvarali prilike, brzali su, dosta je nervoze bilo. Opšte ne bih doveo u sumnju da je ta utakmica na bilo koji način neregularna. Mislim da je Metalac, nažalost, ono što nama je najgora moguća opcija bila u ovom momentu, da Metalac dobije tamo gde ne bi trebalo dobije u Inđiji, da je dobio utakmicu, svaka im čast na tome, ali mislim da govora o bilo kakvom nameštanju nema što se te utakmice tiče, apsolutno. I još dve utakmice,
Vršac Dubočica 0-0, stvarno, znači pokazuje se, evo, bez dileme, da ja sam o tome razmišljao, evo, da podelim s vama. Vršac je, evo, od koliko je odigrano, od početka proleća, sve su utakmice od 0 do 2 gola, samo jedna protiv nas, mislim, bila 0-2, sve su ostale 0-1. Prošle godine Sloboda s Kostićem je koliko imala? 12 utakmica 0-0. Je li tako? On je trener koji donosi to i tu se vidi ruka njegova i ako hoćete... U celoj sezoni 16 16 nerešenih. Da, to. Ako hoćete trenera za sredinu tabele, Kostić je idealan. To je da zatvori, da to bude zategnuto sve, ali... Ali slušaj, ti znaš šta od trenera očekuješ. Da. Znaš šta ćeš dobiti? Dobit ćeš dobro fizičku spremnu ekipu koja igra na rezultat, to je to. Znači, nećeš uživati u nekoj lepšavoj igri, neće tu biti mnogo golova, ali generalno on sa Vršcem, koji po meni je slabiji nego prethodne sezone, sigurno. Generalno on će s Vršcem opstati u ligi, verovatno, tako da meni je to okej rezultat. Pazi, prošle godine imali Pavlova, imali su još par odličnih igrača koji da. I to je vrlo sumnjivo, ovo, Burak Anđelković preuzeo Dubočicu, zašto su napustili trener i sportski direktor, taj Cojić, koji je dugo godina dole sportski direktor, i Marijan Živković napustio, Kadijević bio, tako je, bravo, što je u Surdulici. Kako su napustili odjednom Dubočicu posle utakmice s Gatom? Vrlo čudno. Vrlo čudno. I posljednja utakmica koja je odigrana Kolubara Tekstilac 1-1, ja sam na momente gledao tu utakmicu i na hajlajce i moram da kažem, opet sam se oduševio Tekstilca. Drugo poluvreme, ubili. Drugo poluvreme, ubili. A zato što su fizički neverovatno spremni, ovaj trener Tekstilca, Mirjačić. Jest. Definitivno kapa dole za ono što je radio ove godine sa Tekstilcem. Znači, Tekstilac izgleda vrhunski. Znači, ono, majkem, pokazna vežba kako fizički spremiti ekipu. Znači, oni tako deluju moćno na terenu. Nemaju oni sad, kad kažemo, taj kvalitet da to zvoni od nekih igrača, imena, ali prosto su takmičarska ekipa, nenormalno fizički spremna, posjeduju i kvalitet, nije sada ne grešimo dušu, ne možeš ti samo spremiti 11, 15 ili 18 igrača fizički da kažeš imamo rezultat, oni su ljudi drugi na tabeli, znači kvalitet posjeduju, to je definitivno. Ali to što su tako disciplinovano, tako fizički spremna ekipa, znači tu prosto mora da ima rukopis trenera i tu nema priče. Tako je. Dobro, sutra se igraju dve utakmice, Radnički i Sremska Mitrovica, ofka utakmica koja onako ne odlučuje nešto mnogo. Mislim da će Radnički biti u play-offu, za dalje ambicije ne verujem da ima. Za nas mnogo bitnija utakmica, šta popio Dubočica Gat, obrisa. Mnogo bitnija utakmica Smederevo Grafičar, svim silama ja tu navijam da bude Kec, ne znam jes igra. Jesi se igra u Smederevu ili... Ja ne znam, mislim, nešto mi u glavi da bi trebalo utakmica da se igra u Smederevu, ali nisam siguran 100%. Spironi, ja mislim i Smedereva, ako se ne varam, on zna sigurno gde se igra. Gde se igra ta utakmica? U Smederevu. Vraćaju se konačno na svoj teren. Dobro, mislim, ja navijam na pobedi Smederevo. Nama bi baš odgovaralo, jer onda pobedom Grafičara u Užicu možemo da mu se približimo dobro. Dobro. I to je što se tiče ovoga. E sad, za iduće kolo, u petak se igraju tri utakmice, jedna od tih tri je i Radnički Novi Beograd Slobode. Ja sam već rekao,
tu šta ima Radnički, po meni ima Đokića izvanrednog igrača, možda je čak i superligaški igrač, on je taj igrač koji vuče tamo, motiviše, nosi leva noga, dobra, dobar vezni, jako dobro kretanje, imaju Matijevića na desnom beku, jedan od boljih desnih bekova u ligi. Igra u trajalu, prošle godine pravio nam mnogo problema i u posle u Radničkom i ovde. Ostalo su meni Maslarević brani, što je branio u Zlatiboru, bio i Metalcu. Uglavnom su ostalo, ajdeš, tu i ovaj Škorić koji je bio u Prvosremskoj Mitrovici pa u Metalcu, ali on je već u nekom padu forme, čini mi se. Ostalo, nema tu neko kvaliteta vrhunskog, ima nekih crnaca, ja pola to ne znam. Pa da, rekao sam za Matejevića. Dakle, ako gde možemo da tražimo pobedu, to je sad. Taj veštak, ne znam koliko nam odgovara. Šta misliš, Vlade, ti? Pa, mislim da će nama veštak odgovarati. Poprilično sam u to siguran. E sad, kažem, stvarno mi je već dve godine mi je taj Novi Beograd totalna enigma vezano za njih i stalno mi u glavi ta utakmica koju smo igrali s njima gore, koja je bila više nego mučna za gledanje zbog suđenja, tako da računam bar s te strane da nećemo imati neki problem, bar se nadam da nećemo imati problem s te strane, iz razloga što je Novi Beograd u poprilično nezavidnoj poziciji, čak i sa nekom eventualnom pobedom protiv nas, ne znam kakvu računicu imaju vezano za opstanak, da li su se oni oprostili od toga, nisu. Mi definitivno, ako gde možemo tražiti tri boda, to nam je utakmica u Beogradu. Ja. Jer prosto nama je definitivno potrebna serija. Znači, nama je definitivno potrebna serija, eventualna pobjeda na Novom Beogradu sa eventualnom pobjedom Dubočice ovde bi nas dovela u tako dobru poziciju da imamo posle dve utakmice s Novi Sad, Novom Sadu, Grafičar, Rodes, koje su takođe otvorene, da mogu takođe straže bodovi, tako da nismo u celoj sezoni imali situaciju da vežemo dve pobjede. Tako je, sad idealno, evo, tako da vidim naši slobodarci iz Beograda se dogovaraju, mislim da tu može i naši ljudi da naprave veliki preokret i veliku podršku vetaru leđa da daju ekipi, jer neće tu biti mnogo ljudi, to je petak u tri, to se rade Beograđani, uglavnom može tu 20 ljudi čudo da naprave. Čudo. Tako da sa nekim stvarno po prvi put ove godine velikim optimizmom ja očekujem tu utakmicu i da nas obraduju naši fudbaleri pobedom koja bi nam stvarno bila veliki vetar u leđa. Šta ovo Pop piše, kakva je ovo kalkulacija. Inače, Pop se bavi nameštajem po meri i onda on voli da ove zareze, znaš. A ovo su mere, znači, ja. Pa to su neke mere. Dobro, ako se sumnja u nas, onda nek ide. Dobro, Pop je pravdoljubi. Pravdoljubi. Dobro. Ajmo da najavimo druge utakmice koje se igraju, u petak se igra Jedinstvo UB Metalac. Šta misliš tu? Mislim... Svim srcem uz Jedinstvo UB-a. Pa da, ako Metalac i tu napravi dobar rezultat, onda lalim vera. Mislim. Pa šta da kažem onda, mislim, ako vežu dve pobjede na strani protiv Inđije i Jedinstva i UB-a, onda treba da ostanu u ligi. Dobro. Dubočica Mačva se igra u petak u 7. Evo ga i Žeka nam se pojavio. I Denis i Željko. A znaš odakle Željko se javlja? Ne daš verovati. Željko? Iz Igala? Nije. Bio je sa Dritanom Abazovićem juče na derbiju druge crnogorske lige Otrant Bokelj, koja igra 0-0. Očekiva rezultat. Da, ali mislim da to više odgovara Bokelju, nisam siguran. A danas je, slao mi je slike,
pored jednog stadiona koji se zove po bivšem igraču Partizana. Ajde, pogađaj, koji je to stadion? Fadil Vokri. Bravo. Mislim da nam piše iz Prištine, otišao je da gleda neki derbi njihove lige. Znam iz koji je to fanatik. Željko, ako, si, ako sam nadam se da će vratiti. Još uvijek je tu, to je dobro. A posle toga ide da gleda u Leskovac, ide u Leskovac da gleda valjda ovu utakmicu mlade, našu mladu reprezentaciju. Igra Glušević iz Radničkog, igra za mladu reprezentaciju. Dobro, znači Dubočica Mačva. Zato se igra u petak, ja mislim, u Leskovcu da bi se... Ma mi sad moramo to navijački, to moramo da navijamo za Dubočicu, šta će. Iako mi je Mačva po svim parametrima bliža i draža, ali ja se nadam da Dubočica dobije utakmicu u ovom prolesnom delu. Da, oni nisu dobili još nijedno, jel? Ja mislim da nisu nijedno. Da, ta nijedno velika... Nijedno utakmicu nisu dobili. Jednu su odigrali nerešno, jednu izgubili kući na strane, mislim da nisu pobedili nikoga, ali vidjet ćemo. Pozdrav iz Prištine, pozdrav se. Hotel Grand, 100%. Ako te čuvaju, nek te dobro čuvaju dole, ovaj Kejfor. Dobro, subota, OFK, Beograd, Smederevo. Dobro, vidjet ćemo šta će sutra uraditi Smederevo, šta će sutra. Mislim, malo je nezahvalno prognozirati tu. Ta utakmica nama toliko nije ni bitna. Bitnija nam je sledeća, Novi Sad, Vršac. Pa nula idealno. Novi Sad, Vršac, nula idealno. Pravo se. I nije nemoguće da bude 0-0. Opet. Nije. Tekstila, Stradnički, Sredenska Mitrovica. Sad se toliko stvara za mene neverovatna. Nema niko da je više zaslužio bude drugi od Tekstilca. Pa nema definitivno, nego nisam baš, ne znam, jako su fini ljudi ovi što su bili ovde kada smo igrali utakmicu sa Tekstilcom iz kluba, onako baš su godinama tu sportski radnici, ne znam kakve su njihove ambicije, to mi je za sebe bez nekih ambicija. Mislim, iskreno mislim da Tekstilac nema ambicije da juri Superligu. Mislim da bi to u ovom momentu za njih kao klub po meni bio preveliki zalog u smislu ekipe i svega ostalog. Mislim da ovaj rang za njih pomeri, da su tu pokazali da su jedna od njih ekipa u ligi. Svaka čast treneru na igri i rezultatima koje ova ekipa ostvarila u ovoj polusezoni i ja mislim da će on tako igrati do kraja. I da sad, od njih... Šta si rekao? Sada te pitam za mene derbi kola. Grafičar Mladost Gat. Šta bi nam tu najviše odgovaralo? X ako Grafičar izgubi sutra. Da, pogotovo u toj situaciji. I u svakoj drugoj. Mislim da bi nam X odgovarao na toj utakmici. Ja bi lično više voleo u play-outu Grafičar, na primjer, nego Vršac. Sad pričam samo iz ugla Slobode. Više voleo utakmica Grafičarnog s Vršcem. Da. Znaš, prosto, Grafičar je ekipa koja igra podređen na terenu u nekom igračnom smislu, lako možeš te ekipe pod navodnicima da prevariš, dođeš do 3 boda. Ekipe koji su takmičarci kao Vršac, prećeš doći u situaciju da iz neke gluposti primiš gol nego što ćeš njega dati. Prosto takve su ekipe. Ali nula je meni tu Gat sa Gatom idealna. Što misliš, Aleksandre, da je dvojka kao kuće?
Ne verujem da tu više grafičar, ne verujem ja da sme da... Pa nije grafičar baš u situaciji da može, ako izgubi sutra, normalno situaciji uopšte da može, da je bode, može ispadne iz lige. Šta će grafičar da da gat opstanak da oni ispadnu, mislim. Malo nema logike, ne znam, gde grad može zatvoriti utakmice do kraja, misli zatvoriti pod navodnicima, biti siguran da će osvojiti bodove kad dođe do play-outa. A oni su baš u play-outu trenutno. Pozdrav za Podunavce, sad ćemo o njima, evo Miloš iz Valjeva nam kaže da će, zahvaljujemo se na pozdravima, da će Tekstilac igrati, da, Bačka igrala pre par godina Superligu u Bačkoj Palanci, tako da verovato to im nije daleko, tako da ako budu ušli igraće tu. I Kolubara Indija... Da, koji je to smisao fudbala? Znači u Bačkoj se igra, Bačka je Superligar skoliko, zadnjih 20 godina, 15 godina, šta? Kogod uđe u ligu igra na stadionu Bačke. Mislim, to je besmisleno. Koliko god pošto ovu ekipu Tekstilca i bilo koga drugog, ja da sam na mjestu sad ne bi dozvolio to. Kako igrati na stadionu, ovom stadionu, onom? Ako imaš uslove, uđeš u ligu, ako nemaš uslove, ne ulaziš. Kako, čemu pričam? Ne kažem da je sad treba svaki klub da izgradi stadion svoj, da imamo u svakom gradu superligaški stadion. Ali prosto, to mi je malo nelogično. Pa i ove situacije, pola ekipa igra na superliga naša, odigra se pola prvenstvenih utakmica na stadionu Voždovca. Mislim, to nema smisla, vreš. I reci mi za kraj Kolubara Indija, pa da prelazimo na Srpsku ligu. X. Da, ima mislim. Ok, Srpsko ligaši, jesmo li spremni da pričamo o vama? Evo, mislim da je ovo kolo obeležila utakmica u Gornjem Milanovcu, Takovo Borac. Odgledao sam celu utakmicu i mogu reći da je bila izuzetno dobra utakmica, da je rezultat bio krajnje neizvestan sve vreme, da je Takovo povelo, da je Borac izjednačio i evo u 95. 6. minutu poprilično srećno, eto, onaj igrač jedan tako ostao da leži, zato Drašković nije bio u ofsajdu. Ali jako neobičan gol. Jako neobičan gol. Šta sam video na toj utakmici? Video sam tako poprilično zategnuto i dobro. Znači, Đukić je to dobro spremio i oni izgledaju kao ekipa, ne izgledaju pogodno. Do duše, ajde, bili su motivisani, pa evo kaže, da li je čudno koliko ta igrač tako leži na zemlji, ne znam, stvarno Dobro, ne možemo gledati sad u svaku utakmicu kao da namješta, ja sam gledao isto zadnjih 20 minuta te utakmice, dosta naboja, tenzije, nema govora, mislim, ko bi čekao 95. minut da pod navodnicima namješta utakmicu. Ali realno je Borac imao sreće. Imao je sreće i... Pa naravno. Imao je sreće u toj utakmici, možda je najrealniji bio X, ko što je možda i u Valjevu bio realan X za budućnost FAP. Tako da, eto, sad se Borac provukao baš onako kroz iglene uši i da nije to dobio, ja čak tvrdim da bi psihološka prednost bila na strani FAP-a. Jer ono što sam video na utakmici, paralelno sam gledao FAP, Zlatibor FAP igra odlično, baš dobro odigra, razbio je Zlatibora i onako... Jeste. Ja imam jednu zamerku na zamerku, konstataciju vezano za FAP. Prosto mi je, pazi, da bi ušao u ligu, moraš da imaš dobru ekipu, moraš da organizacijom budeš dobar, FAP to ima u ovom momentu. I organizacijono i igrački FAP je, ima i jedno i drugo da mogu da imaju stvarno materijal sa čim da razmišljaju o drugoj ligi u svakom smislu. Situacije, pa čitam i ovdje i ove komentare koji su vezano za trenera i to sve što se dešava, šta god je toga istina, šta nije istina, ali to su stvari koje jako, jako smetaju. Imam osjećaj da FAP još uvijek nije, kako bih rekao, složio kockice da to sve funkcioniše kako treba u smislu toga da ti dođeš u poziciju da budeš prvi i da uđeš u viši rang.
da finansijski, da čak i igrački možda, ali prosto imam osjećaj kao nažalno da ti nešto fali da to bude kako treba. Sad koliko su to utjecaji sa strane na sve ovo o čemu sad pričam, znaš, nemam ja ništa protiv toga što je u FAP promenjen trener. Mislim, to je normalno. Ali pazi, ti si dobio tri utakmice od kojih dve jako, jako teške na gostovanju. I menjaš trenera, kažem, možda postoji neka totalno druga pozadina promjene trenera, vjerojatno postoji. Ali to ti prosto dovodi u situaciju da razmišljaš da tu nešto nije skotkano kako treba. Pa dobro, vjerovatno i oni lutaju, ali ja ne mogu da se složim s ovim Miloš što kaže da je to odvratna veštačka ekipa. Prvo, FAP je klub koji ima veliku fudbalsku tradiciju. Veću od mnogih i klubova u drugoj ligi. Slažem se to apsolutno s tobom. Imaju i solidnu posetu i podršku. E ono što nemaju i što im je možda malo mana, to način kako su ušli u ovaj rang, što su preskočili, ali ako se sećaš da je tako ulazio i Jedinstvo Suba kad je preskočena Požega, pa je tako ulazila i Loznica, pa je ulazila Sloga Kraljevo nekoliko puta, tako da nisu oni izolovan slučaj. Ja, gledajući najpoštenije, evo, pravio sam kalkulaciju, izvlačio sam ko s kim igra do kraja godine, ja bih najviše voleo, ali mislim da to neće biti slučaj, jer ima još posle dosta se igra, u 23. kolu se igra derbi u Čačku i mislim da bi bilo najpoštenije da tu utakmica odluči. Međutim, posle toga igra se još 7 kola, Borac ide u Loznici, FAP ide u Loznicu, znači Loznica je već ovo kolo pokazala da je onako rutinske dobila u Mihajlovcu 3-0, znači da ima tu kvaliteta, imaće tu da se igra još dosta. Ali podjednako, kao što je zanimljiva borba za prvo mesto, zanimljiva je i borba za opstanak. Tako je. Ne, pa pazi, ne bi bilo u redu da bilo ko FAP komentariše u tom smislu. Znači, FAP je klub sa ozbiljno, ozbiljnom fudbalskom tradicijom. Više decenijskom. I nikakvi, ja nemam spor s to, nego prosto meni lično smeta iz razloga FAP je klub iz našeg okruženja, iz našeg zlatiborskog regiona. Imam osjećaj, da li se to dešava sa strane, imam osjećaj da ih neke stvari remete, da mogu da budu fokusirani samo na takmičenje kao takmičenje. Ne znam, kažem, otvoreno je prvenstvo, ima tu još da se igra, da, realan X koji je trebao biti u Milanovcu između Takova i Borca bi prvenstvo dobilo totalno drugu dimenziju, jer je to ogromna razlika 5 ili 3 boda. Ali ima tu sad nekoliko utakola, 2, 3 koja... Tarik kaže, mi ne damo ni Borcu ni FAP-u, ja bi najviše volio da bude tako. I pošto u Novopazarsku banju Jošanici koja igra odlično, evo uzela je bod u Požarevcu, idu i FAP i Borac. Znači to može da bude, to može da, oni mogu da slome sezonu. Kao što može i Valjevo da slomi sezonu, može i Loznica, a može i ovaj derbi. Znači ima tu još da se igra ekipa koja bude više koncentrisanija, imala i ono što bih ja volio da bude pošteno, da bude čisto i da bude što bolje suđenje. Eto, pa nek bolji pobedi. I nek bolji uđe. Da. Moji podunavci su izgubili 3-1 u Požegi, vodili su 1-0, video sam Sloga me iznenađuje pozitivno, prijatno iz kola u kolo. Ne znam, jesi ti odgledao highlights? Jesam, pa ja mislim da Podnavci bez ikakvih problema ostaju, da to uopšte nije upitno, što sam po mom mišljenju. Pa. Nemaju ni tu problem. Ja čak mislim po igri koju je tako prikazalo protiv Borca, ja čak mislim da nije problema za opstanak. Da, ko će, evo znači, ti vidiš. Delovali su baš spremno, zategnuto. Pa
Pa dobro, Požega definitivno u prolećnom delu je mnogo bolje no što igrala SNS. To je definitivno. Čak i prošle polusezone su onako imali prilično dobru seriju rezultata, uhvatili su neki rita, ima tu dosta i mladih igrača i dobra je to priča za Požegu. Mislim, dobra priča u smislu da mogu da sa realno manje sredstava dođu ekipe do koja je konkurentna u Srpskoj ligi, da bude u vrhu. Da li će se njihove ambicije u nekom budućem periodu promeniti, mislim da trenutno ne, ali oni igraju konstantno i mislim da su potpuno zaslužno trenutno na tom trećem mjestu na kome se nalaze i da je to u momentu i realno. Oni i Loznica uz FAP i Borac da su po meni najkvalitetnije tu ekipe. Valjevo ima prilično solidan kvalitet na nekim utakmicama na kojim sam ja to hajlac odgledao, meni su delovali jako dobro nivo. Ovo dole će biti jako, jako nezgodno iz prostog razloga što se do zadnjeg kola verovatno neće znati koliko ekipa u zapadu ispada iz druge lige i da li će to biti 4 ili 5 ekipa koje ispadaju, što je veliki broj. I ovo slažem sa Željkom dole, pogotovo za Petrovac, Mihajlovac, mislim da su oni definitivno ispali. Pogotovo Petrovac je sad napravio veliki kiks. Ja sam bio ubeđen da će tu doći kec, međutim, Tutin se ne predaje. Pa dva igrača više, pola sata, skoro. Ko? Sloga. Ozbiljno, i nisu mogli da daju u 69. minutu, u istom minutu su dva igrača Tutina isključena. Ako sam ja to dobro propratio, a pratio sam, mislim da jesu. Imali su faktički 25 minuta dva igrača više na terenu. Ne ima šta kaže Grtić, on je dobar stručnjak. Borac će biti prvak iz Lige, ispala je Sloga iz Petrovca, Mihajlovac, Vrelo, Tutin, ako bude 5 ispala, tu će biti više kandidata. Pa to je realno za sada, po ovome, da kažem, stanju, situaciju koju je Tutin bio na polusezoni, da li su tu koliko su to konsolidovali, ali Tutin bio još bio bez dva igrača, pa ja dva igrača. E sad, ajde malo da se osvrnemo na komšije sa Zlatibora. Ja mislim da se oni nalaze u ozbiljnom problemu. Ja mislim da Zlatibor ima kvalitet za sredinu tabele Srpske lige. Imali su pa i poprilično težak raspored, ali s druge strane bodovno su ušli u problem. Bodovno su ušli u ozbiljan problem. Mislim da im utakmica koje igraju, a neće biti ni malo laka, mislim, sa budućnost sada na Zlatiboru, da će biti vrlo nezgodno. Vaske vam je rekao, bolje gledajte kolika vam je malina, ne razumijete se vi u fudbal. Koji Vaske, upravo je sve čovjek. Samo nam recite da je dobra cena maline i dižemo ruke od fudbala. Nastavi, izvini, prekinuo sam te. Mislim da su ušli u ozbiljan problem. Loša serija rezultata, vjerojatno utiče malo psihološki na ekipu, tešku utakmicu imaju sad koju moraju da dobiju. Znači, Zlatibor da bi vratili, inače upadaju u ozbiljan problem. A budućnost onda dolazi sama u problem. Pa da, koja ima kvalitet po meni za baš onaj dobar gornji deo tabele, doći u situaciju da ako izgube utakmicu da im to bude, ja mislim, četvrti uzastopni poraz. Ja mislim da nisu uzeli jedan bod od početka ove polusezone. Nijedan, tri poraz. Dobro, zakuvalo se malo na užas, igrač Požeg je bio po nogama, pa šta će? Bolje nego po glavi. Pa šta će? Fudbal je muška igra, šta da radimo, Ivana? Tako je kako. Igraju agresivno. Dobro, kako se čini utakmica i u Zablaću, Omladinac, Vrelo 2-4 i odlazak trenera Rosića iz Zablaća? Pa, više nego, nisam čuo da je Rosić otišao, ali više nego iznenađujući rezultat. S obzirom na ono što je Vrelo prikazalo u delu polusezone,
od ok, i oni su imali teške utakmice, ali malo mi je to baš onako iznenađujući rezultat sad. Omladinac mislim da neće biti u nekom problemu za opstanak, ne bi trebalo, ali kažem, izvojiš ove četiri gore ekipe, više niko nije više siguran dole. Ma nije ni Omladinac siguran, čovječ. Pa nije niko, kažem. Pa nije niko, o tome ti pričam. Ko ima 26 na petom mestu? Niko, Real 24. Pa eto ti kažem, 24 i 18 imaju ekipe koji su zoni ispredan, to su dve pobede. Tako da, niko tu nije siguran. Ali ja realno mislim da neće imati problem Podunavci, Budućnost iz Valjeva i Omladinac. Da. Pa, a Polet Ljubić, koliko oni imaju? Oni imaju 24. Pa Polet je sad napravio dva jako dobra rezultata koji su ih onako rasteretili, pod navodnicima, malo, i u dobroj su situaciji posle te dve pobede. A ovaj... Ne znam... Pa i Polet isto bi trebalo da nema problema oko opstanka, ali dve loše utakmice i jete te u problemu. Mala je bodovna razlika u kvalitetu i u bodovnoj razlici između tih 6-7 ekipa tu, koje realno se boriti za jedno ili dva mesta. Ajmo sad da prokomentarišemo za naredno kolo. Omladinac, Polet, gradski derbi. Ali po onome što sam ja, u stvari ne, ovo je čisto. Ima neka druga utakmica koja je sporna. Ovo će biti zanimljiva utakmica. A ovaj... ovaj, kako se zove, nula idealna za obe ekipe. Bod gore... Neko će od ovih dole se brzo opstanak izgubiti, idu na 25. Još jedna vrlo važna utakmica u borbi za opstanak, Vrelo Sport Takovo. Biće vrelo u vrelu. Pa, ja sam mišljenja da je tako kvalitetnija ekipa. Pogotovo poslove utakmice Vrela u Zablaću i načina koje je tako izgubilo derbi protiv Borca, bit će vrlo, vrlo, vrlo nezgodno. Ja tu tipujem X. Slušaj, ovo, iduća utakmica, sastaju se prvi i zadnji na tabele. Na utakmici, kod domaćina, šta ti odmah pada na pamet? A ko se sastaje? Borac igra sa Petrovacem. Borac, koga Petrovac, jeste. Pa u ovoj situaciji teško to što ti pada na pamet da može da se desi. A znaš šta mi pada na pamet? A? Znaš šta mi pada na pamet? Šta? Sloboda, Jedinstvo, Bijelo Polje, 99. godine, igrao si utakmicu. Au. Sjećaš se toga? Tad je sadašnji trener tako, a kapiten Slobode Đuka promašio penal. Mislim da je on šutirao. Nije prvi i zadnji. Mi 10 kola bez poraza, ono i 10 utakmica bez pobede. Jest. Ja mislim da je to jedina desetka koju neki igrač dobio u Ušicu. Jest. Golman Jedinstva. Dobio desetka. Neboj Stasanović, jest. Jeste. I to je jedina utakmica koju sam ja gledao da je golman jedne ekipe, u ovom slučaju naš, igra na centru celo drugo polovreme. Ne, u futbalu je sve moguće, ali iskreno ti kažem, mislim, nemoguće da Sloga Petrovac iznenadi Borac u Čačku. E vidi sad, ova utakmica isto ima da gori. Tutin Mihajlovac. Uf. Eto Tutinu šanse da dođe u neku realnu poziciju da razmišlja opstanku. A pazi, Mihajlovcu posle ovog dolazi Borac. A zamisli da Mihajlovac dobije u Tutinu.
zamisli onda kako to postaje baš onako problematična utakmica borcu. Jer teške su te dobijene utakmice s igraju, verujem, pogotovo kad igraš na strani, ajde kući manje više, kao u situaciji sad borac sloga. A ja ipak mislim da je Tutin bliži pobedi. I ja mislim. Jedna lepa utakmica za gledanje na, eto, ima Požega će imati šansu onako baš da odigra za gušt. Loznica sloga Požega. Na Lagatoru. Onako lepo, rasterećeni, lepa utakmica. To bi ja rado i gledao, mogu ti reći. To će biti lepa utakmica. Lepa, znači, eto, šanse svima da prikažu sve što znaju. Dve ekipe u borbi za treće mesto. Neopterećeni bilo čime, dobar teren, dobar stadion. Eto, tako je Miloš Ivanović, sadašnji golman Zdravičića, brani sa, koliko, blizu 50 godina, 77. Miloš 77. ili 87. Yes. 46. Još jedan derbi, isto, sad se svaka utakmica je na nož, Real Mladi Radnik. Pa mislim da bi Real pobedom protiv Mladog Radnika sebe dobio u poziciju da je možda obezbedio, iako je rano o tome pričati, ali realno će bodovno po meni bežati 9 bodova ekipi koja je u ispadanju. Po ovim utakmicama koje su igrali u ovoj sezoni. 9 bodova je mnogo u koliko deseta kola, da je mnogo ekipa koje su tu bodovno, da je to drugačija situacija, pa mada neće lako Real dobiti tu utakmicu. Neće. Janković opet dao gol, prvi strelac je lige. Ali dobro, jedan igra sigurno, samo derbi kola stigra u Novopazarskoj banji. Jošanica FAP. Au, ima da gori banja. Ima da gori banja. Tarik se je nabrijan. Pa FAP mora da pokaže da li su materijal za prvu ligu Srbije. I ja mislim ako prebrode Jošanicu, da postoji realna mogućnost, ona koju si ti pričao, da utakmica u Čačku odlučuje prvaka. Jer ne može borac dobiti 15 utakmica. Mislim, realno ne može. Tako da možda se desi situacija da kad dođe ta utakmica na red, da to bude odlučivalo prvaka lige. Što bi bilo jako interesantno. Ali da neće biti lako FAP-u dole, pazi, može bude 1-0 za Šanicu i 5-0 za FAP, lupa. Ali ovako u najavi utakmica jako teška za FAP. Da, mladost protiv iskustva, realno, Jošanica ima mlade igrače, mislim, treba gledati, da ja bih volio da se to igra na stadionu Novog Pazara, da bude i, ali dobro. Da, ne može ni FAP dobiti svih 15, slažem se i to. Da, slažemo se. I Zlatibor, budućnost, Valjevo, isto. Zlatibor 19 bodova, brate rođeni. Zadnje 4 utakmice, 3 poraza. Pa eto, kažem, nameće im se pobjeda kao apsolutni imperativ u ovoj utakmici. Tako. Da li mogu da ostvare, ne znam, ali da, ja im želim svu sreću. Pazi, budućnost zadnjih 5 kola, 2 boda ima. Baš nezgodno. Zanimljiva srpska liga, mogu ti reći. Ma zanimljiva, izuzetno. Svaka utakmica bitna. Svaka, bukvalno svaka. I teška za procenu, mogu ti reći. Dobro. Da iskomentarišemo još kratko zapadnomoravsku zonu. Ja sam gledao prvo poluvreme jedinstvo sloga iz Bajne Bašte. Onako, bila 1-1. Jedinstvo je to prevelo na 2-1 u drugom poluvremenu, nisam oduševljen kvalitetom igre, ali dobro, jedinstvo to rutinski, ima tu stvarno par kvalitetnih igrača, Jovan Mitrović igra odlično, dobro, na iskustvu ovde, Đorđe Lazović, Miličić igraju to na iskustvu, ali mislim da jedinstvo
za Srpsku ligu mora da traži 7-8 igrača, to je sigurno. Sevojno ti je izgubilo kući od Savinca, je li tako? Jeste. I to mi je, pa ne mogu kažem iznenađenje, Savinac ima jako kvalitetnu ekipu za, za zonski rang takmičenja. Sevojno sebe pa malo dovelo u problem vezano za tih sad prvih šest pozicija, još uvek je to neka šest bodova, bodovna prednost, ali morali bi dođu neki malo bolji ritam da eventualno dođu u problem vezano za tovar. Dobar komentar o Tarika. Fenomenalan. Neće igrati 90, nego 45 minuta, jeli? Kažem, 45 minuta. Mi ćemo od prvog minuta da krademo vreme. Dobro. Ajmo malo još da iskomentarišemo ove druge zone. Nikad nismo, sad sam prolazim. Zanimljivo, Sloga iz Kraljeva je zakomplikovala život sama sebi, izgubila je u Vrnjačkoj Banji. Baš onako veliko iznenađenje. I sad čekaj, izgubio i Bane. Ali im je Trepča prišla na tri boda. Trepča im prišla na tri boda. Pa dobro, ja mislim, sve najbolje Sloge iz Kraljeva, mislim da je apsolutno smiješno, Sloga iz Kraljeva igra zonu, ali eto, to je fudbal. Nadam se da će se bar vratiti u Srpsku ligu, opet je to neki korektan rang takmičenja. Ne, pa ne znam, ne znam šta kažem za tu Trepču, ne znam kako mi je. Oni vjerojatno igraju u Raškoj utakmice, da je, vjerojatno u Raškoj. Pa vjerojatno. Trepča. Ma da, i treba Sloga doći, mislim, nema tu priče. Nego gledam ovu najmanje atraktivnu Podunavsko-Šumadijsku ligu. Tri ekipe koje se bore za ulazak, mada već ima tu pet ekipa. Prvi je Napredak iz Markovca. To je jedno malo selo, ja mislim tamo kod Velike Plane. Karađorđe iz Topola je Morava Velika Plana, RS Krabrovo i Omladinac Šetonje. Sad je derbi igralo Karađorđe Morava 1-0 je dobio Karađorđe. Ja bi najmanje volio da uđe taj Napredak, jer verovatno ne može igrati u svom selu. Ili da uđe Velika Plana ili Topola, to bi bilo najbolje. Tako je. Makar su Mogao bi Karađorđe da se vrati u Srpsku ligu. Da, Sloboda nikad nije igrala s Karađorđe. U istoriji. I Kolubarsko-Mačvanska zona... Ja se iskreno nadam će Karađorđe duđe, a da Sloboda i dalje nikad neće igrati sa Karađorđe. Bravo. To je najbolja konstatacija. Kažu ozbiljna ekipa, evo kaže Marko. I isto imamo neatraktivne klubove, ovamo Borac, Lešnica je pored Loznice, Lipolist iz Lipolista i Radnički iz Valjeva. Sad je Radnički iz Valjeva u derbiju dobio Lipolist i malo zakomplikovao ligu. A Borac iz Lešnice, zanimljivo, kući igrao sa Drinom iz Ljubovije 2-2. To je iznenađenje. Ne znaš za koga da navijaš tu. A Lipolist će sad da proleće ratno počne da cveta. Prvo da poraste list. Ali dobro, igrali su tu, ako sećaš, i klupci, smijali smo se njima. Da. I Lipnički Šor. Dobijali lekcije, slažem se. Tako da ne treba nikog podcenjivati. Ma daleko od toga. Nego naziv mi je mutav novo. Ma jeste, Lipolist. Zanimljivo. Dobro, to je što se tiče toga. Eto, Vlade, tebi stvarno srećan put da nam se brzo vratiš. Prati nas od tamo, napiši nekad neku porukicu lepu. Nadam se da se vraćaš ovde da gledaš Slobodu u drugoj ligi. Tako je. Tako je. Tako će biti. Morati tražiti neke manje atraktivne goste, odnosno prijatelji kanala, nisto gosti,
pa ćemo pokušati da, da zamenimo Vlada na pravi način. Slobodi da poželimo pobedu na Novom Beogradu u petak, a mi u nedelju večer verovatno u nekom terminu da pravimo emisiju, nadam se, sa jednim zanimljivim sagovornikom. Toliko, Vlade, srećan put još jedan put i veliki pozdrav svima. Ćao. Pozdrav svima. Ćao.